Poštovani gledalci, dobroveče. Naravno i ovog četvrtka na kanalu televizije Studentski grad emisija Aktualno. Ja sam sigurna sasvim dovoljno razloga da ostanete sa nama do kraja emisije. Ja se već sad smejam zato što je već razgovor s mojim gostima počeo. Naime, to su glumci iz filma Pored mene. Ukoliko ga niste gledali, verovatno ste čuli za njega ili videli razne neke bilborde i najave, tako da vam ja već unapred predlažem da ga pogledate, a čućete naravno i kako je ovaj film nastajao i svašta još nešto interesantno od glumaca, deo ekipe samo, nažalost, samo večeras, ali na sreću što ste došli uopšte, Marko Panajotović i Nikola Glišić, dobroveče, dobrodošli. Hvala. I hvala što ste došli, drago mi je, znači mlada ekipa glumaca iz ovog filma. Ja kao što rekao, ne možemo sve da vas ugostimo, ali vi ste predstavnici ovog filma, da nam kažete šta je to novo u našim bioskopima, na čemu ste radili. Evo, za sam početak, Pored mene, tema filma, kako biste ga predstavili prvi put nekome koga nije gledao? Ko će? Izvoli. Pa evo, onako najkraće, srednja škola, učenici jedne gimnazije. Dobro. Bili su zaključani tokom jedne noći, bez mobilnih telefona, i tokom te jedne noći se svašta izdešava, raznorazne maske, eto tako da kažemo, padnu. Da. I onda saznajemo svašta nešto, verovatno, o svim tim učenicima i njihovim tajnama, odnosima. Jes, jes. To je onako nešto najosnovnije. Najgrublje, eto. Da. Ajde da ovako da vas predstavimo za sam početak. Verovatno u tom svetu ste već iskusni, imate iskustva, ali prosto ste mladi i za neke ste možda ono face koje prvi put ljudi vide. Pa da nam kažete zapravo ko ste vi, da li ste se ranije bavili glumom, otkud u cijeloj ovoj priči. I da napomenem samo, to ćete reći sami, niste studenti Fakulteta dramskih umjetnosti, što je isto interesantno, ali verujem da ste odlično odradili posao bez obzira na to. Pa da, je to interesantno što si pozvala baš nas dvojicu koji nismo profesionalni glumci, u stvari. Kao da sam ubala, namjerno. Da, eto. Ja lično se bavim glumom već dosta dugo, već jedno sigurno 10 i više godina. Profesionalno, odnosno studiram Medicinski fakultet u Beogradu. Glumom se bavim ovako, da kažem, privatno. Igram u Bites teatru i KPGT-u. Konkretno, u ovaj film sam dospeo tako što je reditelj filma Stevan Filipović gledao predstavu Muškarčine i želeo da sarađuje sa nekoliko od nas iz te predstave, kao i sa dramaturškinjom Minjom Lugavac. Ja sam tebi rekla, sad ću reći i gledalcima, ti si znači drugi put kod mene, prvi put je bila predstava Muškačine koju si upravo pomenuo, ovo je drugi put i ja sam ti poželjala treći put, ako ne budem ja ovde, da svakako dođeš na nekim još većim projektom, to želim i tebi, naravno. Hvala. Da čujemo sad i tvoju stranu priče. Da, da, pa eto, moja strana priče je počela baš ovde u komšiluku u osnovnoj školi Ivan Gundulić. Moja razredna Suzana Kićanović, želim ovim putem da je pozdravim, je držala tu dramsku sekciju. Nakon toga sam bio član omladinskog pozorišta Dadov, gde sam igrao predstave i ujedno prošao kroz sve te semestre i šta je već obuhvatalo tako samo to pozorište. I tu su bile i ta neka snimanja kratkometražnih filmova, reklama. Saradnju sa Stevanom Filipovićem sam imao i na njegovom prethodnom filmu, smo sarađivali na Šišanju, on me kontaktirao za ovaj film, otišao sam na casting, prošao nekoliko krugova, ponuđena mi je uloga, da, po profesiji sam po zanimanju tako diplomirani turizmolog, nisam završio Fakultet dramskih umetnosti, eto, to je nešto. U čemu vi uživate, verovatno, nevezano od te vaše struke, jel da? Naravno, naravno. Čemu težimo? Zato se i bavimo tim, naravno. Naravno. Pre nego što nastavimo razgovor i krenemo da pričamo o nekim detaljima iz filma, da zaintrigiramo gledaoce, ja sam zaboravila da kažem da mi zapravo razgovaramo između ostalog i u susret projekcijama koje će se održati u Studenjaku na naredna 3 dana, tako da vas pozivam da gledate film ukoliko već niste. Dakle, da vas zaintrigiramo trailerom filma, onda nastavimo razgovor sa glumcima. Ti ih ne gledaš na časovima, pa ne znaš kakvi su. Gubimo ih. Ko je ovo uradio?
Ko? Vraća se za minut. Aj, Tadijam, on je si lud, jebote, pohapsiće nas. Boli me, bre, kurac. Šta ne svetli, brate? A router, brate. Nema neta, matori, gde ćeš da braniš Kosovo kad nemaš Facebook, brate? Tebi stvarno toliko smešno što nas je ludača zaključala. Psihopata je iščupala kabel iz videa, odnala ga sa sobom kući ili ne znam. Breakfast Club, jebote, film, kada ih zatvore u školi. Kad... A šta ćemo da radimo sad? Ništa, to je to, ekskurzija. Jedan. Tri. Večeras, samo za vas. Čekaj, brate, ti to crtaš bus plus. DJ Mary Shelley. Oj, si ti malo ljubomorna, a? Pa bukva leopardske pantalonice i misli da je modno. Znaš, bre, sektašica jedna narkoman kodrava. A zašto bih ja bila ljubomorna? Te trči se, jebote. Nigde. Jel može to malo tiše? Jesi mi, brate, jel karaš ti nešto, a? Ne znam o čemu pričaš, budalo bolestan. Ako nije niko od nas, što nas je strah od policije? Neka dođu, nismo mi, šta je? Ti ne znaš? Za pola sata, brate. Za pola sata. Cela škola. Realno, nisam se ovako nadovala od prvog osnova. Evo, gledam i ja. Ovaj, kako vam se sviđa kad vidite sebe na velikom platu u ekranu? Svakodnevica. Fascinirani smo. Neverovatno. Ne, imam, pa čini ti se tako da imaš mnogo veliku glavu. Jel tako? Da, u krupnom kadru. To si shvatio o sebi. A ti, da, Marko? Baš je velika glava. Ne znam, čudno. Mislim, u principu ne volim nešto pretrano da gledam sebe, ali dobro. Ti si od tih glumaca koji ne vole da vide svoj rad. Pa ne, volim da bi analizirao nešto što smo radili, ali sad nešto da sam fanatičan oko toga i euforičan i nisam baš. Za razliku od nikoga. A ja nisam, ne razumem. Ja sam rekao samo da vam je glava veća. Ne, da, samo to. Dobro, šalim se svakako. Da. Recite mi nam koje uloge tumačite u filmu. Mi sve pogledamo. Ja, ne znam okay. Koje radi se. Da. Evo, ja u filmu tumačim lik Strahinje. Mhm. On je košarkaš, ima devojku Jelenu. Milica Majkić tu tumači, ovaj koleginica, tu Jelenu u filmu. I on prosto, ono što njega karakteriše je da on ne pripada ni jednoj toj grupaciji, pošto u odeljenju postoje kao razne neke grupacije, ono, kao i u svakom... Klanovi, eto, da što bi se rekao da. On je na neki način onako momak za primer, ali osnovna njegova crta jeste taj neki unutrašnji konflikt. Mm-hmm. Nešto što on potiskuje u sebi. Da, eto. Ukratko, da ne otkrivamo previše. Pa, da. Pa, eto, ja ću onda ukratko. Moj lik je Konstantin Stojković, zvani Kosta, pripadnik Štrebera. Mm-hmm. Zajedno u klupi sa Rašom, glumcem Rastkom Vujisićem. To je grupa Štreberi, eto, i film se zove Pored mene, da se ne bi zaboravili i ostale grupacije od onih huligana koji su najpopularniji danas u društvu. Eto, taj lik Kosta pripada toj grupi Štrebera, on je jedan, da kažem, anarhista, nihilista, koji ne veruje nikakve stubove vlasti, da kažem, eto, sad sam malo ozbiljan. I koji je izuzetno nepopularan, pogotovo među ženskim društvom. Ima svoj fazon, eto, ima te svoje vole igrice, naravno, i druži se sa tom svojom ekipom, ali eto, u filmu se dešava ipak i to da je on jako duhovit, on je jako ciničan. To tek tad otkrivaju, je li tako? Tek, taj da, dan to veče. Otkrivaju, da, u tim posebnim okolnostima. Kakav ste vi nekako zaključak doneli radeći ovaj film? Koju ste poruku, ako tako mogu da kažem, izvukli i poruku koju ljudi mogu da s kakvim utiskom izlazi iz sala bioskopskih? Šta mislite? Mm-hmm. Pa možda onako
Ovaj film prosto je dosta društveno angažovan. Dakle, predstavlja razne slojeve i razlike, jel tako, među nama. I kad pominjamo tu poruku ili pouku, kako god, to je upravo to neko razumevanje za neko ko je pored vas. Mm-hmm. Pored mene. Da, pored... Da, eto, to je nešto ovako, pardon, uopšte. Nekako više sa osjećanja i osjećaja za ljude koji su tu pored, koje mi ne primećujemo možda. Tako je. Da, znaš kako, mislim, ovaj film se bavi mnogim temama, zaista. I ono što je najbolje kod ovog filma, što je angažovan i izuzetno je aktivan i lupa tu neku šamarčinu realnosti, da kažem, o tome kako je danas društvo i kakvi su ti srednjoškolci i u kojim okolnostima oni odrastaju i posle svih ovih nedaća koje su preživele te neke starije generacije, koje su im prenale tu neku hroničnu mržnju i koja je uzrok neke nezainteresovanosti kod njih. I kakvi su srednjoškolci? Rekao si do duše u okviru rečenice, ali kako ih još doživljavaš? Današnji srednjoškolci. Pa eto, mislim, ne znam ja, kako ti kažem, možda i ta, možda eto, film govori o toj nekoj globalnoj tehnologizaciji i da pored svih tih informacija koje one dobijaju, ne stižu možda da se posvete pravim vrednostima i pravim stvarima. Jel to negde prolazi kroz film? Nekako, neki apel onako na te vrednosti? Pa da. Upravo je taj spoj između te moderne tehnologije, jel tako, i nas samih kao prosto ljudi, ono. Mm-hmm. I sada, naravno da nam ne treba osuđivati, mi imamo i tekako koristi od svega toga, mislim, interneta, tih društvenih mreža. Naravno. Ali prosto, u tom nekom periodu odrastanja, srednjoškolci ne mogu onako racionalno da rezonuju, na neki način je njima to nametnuto, ili tako? Mm-hmm. Mislim, ne možemo mi tu sad kao da biramo. Da, mnogo menjamo, tako je. Ali upravo iz tog razloga ovaj film skreće pažnju na posledice moguće, odnosno na uzroke. Jasno. Ja sam htjela da pričamo malo kasnije o tvojim društvenim mrežama, ali sad se prosto nametnula tema, pa da je završimo, jel te? Rekao si da ima i, naravno, i dobre strane i svi to znamo, ali šta je ono što nas je nekako, kako su nas društvene mreže otuđile i udaljile, koliko nas god kao navodno zbližavaju? Pa to je opet individualna stvar, mislim. Ali opet kažem, s obzirom da film govori o mladim ljudima, to je četvrti razred gimnazije, srednje škole, koliko je to, 18 godina, tako? Da ne pomenem, isto obojica stariji od uloga koje yes, tumačite. Da. S obzirom na to, to je ono što sam i malo pre rekao. Dakle, to je, lako je sada nekom, onako možda, nekoj zreliji osobi, mentalno, tako, zreliji u tom smislu da kao priča na tu temu, ali ti u tom periodu ne možeš u potpunosti da gledaš objektivno i realno, šta to meni donosi dobro, a šta ne. A činjenica je da današnji klinci sve vreme, bukvalno ono, mislim, vise na tim telefonima i da na neki način njihovi životi su ono kao virtuelni, znaš. Znaš, tako skroz su se prebacili u telefon. Pa, mislim, mi smo na makar na osnovu ono kako smo istraživali, kako smo radili na tim likovima, došli do tog zaključka da su ti parametri dosta onako poremetili i zabrinjavajući su malo. Opet ste me navali na sledeće pitanje. Ajde, povucite paralelu između vas kao srednjoškolaca, ti si još i malo davnije bio nego Marko, i ovih koje tumačite i koji su danas aktuelni. Pa, mi smo dobili dosta komentara da u suštini malo da smo hiperbolizovali stvari, odnosno da smo ih iskarikirali, ali u suštini taj film prikazuje realnu situaciju kakva je danas i jako je značajan, ja mislim, srpskoj kinematografiji, jer ćemo za nekih 50 godina moći da kažemo da je to zaista tako bilo, jer danas imate i problem i homofobije i nacionalizma i klasne diskriminacije. Prosto i te, u filmu se prožimaju te tri generacije koji pokazuju koja je razlika između tih generacija, da imamo tu direktorku koja
nije zainteresovana ni za šta. Imamo tu profesorku Olju, razrednu, koja pokušava da promeni neke stvari. I onda imamo ove klince koji kao uopšte ne znaju možda ni da razmišljaju, koji ne razmišljaju svojom glavom, što je problem, ne pokušavaju da promene stvari i ne pokušavaju da učestvuju u društvu. Rekli ste već kroz razgovor da ovaj film nosi tu neku težinu, da ima poruku sa sobom, naravno. Samim tim mi je drago što je došao do gledalaca u velikom broju. Vi imate otprilike i neke podatke i sami učestvujete u raznim projekcijama, odlazite kao ekipa filma. Pa hajde da čujemo gde ste sve bili, kako ste ovaj, komunicirali sa publikom i kako su oni reagovali na vas. Da, pa do sada smo bili, mislim, mi bismo voljeli da smo u svim mogućim gradovima da gostujemo, ali to je na neki način nemoguće, zapravo ne pitamo se samo mi, ali pored Beograda tu je, gostovali smo u Novom Sadu, u Nišu, u Smederevu, u Kragujevcu, u Kikindi i u Valjevu. Možda ako sam izostavio neki grad, nek mi ne zamere ti ljudi. Deo ekipe je gostovao, inače film se prikazuje i u ostalim gradovima pored ovih navedenih. Sad malo je problem zato što koliko sam upućen u celoj Srbiji postoji samo 20 bioskopa i onda, ali ono, i za to kao ima način, da, taj mobilni kao bioskop koji ide po celoj Srbiji prosto omogućava i ostalim ljudima, jer nije sve Beograd, Novi Sad i Niš, ali tako i svakako je puno srce kada odete, na primjer, u Lazarevac i dočeka vas 500 ljudi, znate, ili takođe i ostalim gradovima, vidite da to ljudima znači, iako je to neka mlađa populacija u pitanju i jednostavno i vama bude, naravno, veoma drago zbog svega toga. Pa da. Kad smo kod tog srca i tih nekih humanih akcija, tu je i humanitarno prikazivanje filma, je li tako? Jeste, pa bila je prekjuče, bile su te dve humanitarne projekcije, odnosno prvobitno jedna, pa je bilo došlo dosta ljudi, pa je organizovana i druga projekcija, gde su se donosile stvari za decu iz svratišta. I dosta stvari je i prekomerno doneto tu i jako nam je drago što se to desilo, naravno. Ja se nadam da će još publika imati prilike da vas vidi, ako ne samo film, onda i vas, da, kao što si rekao, ne bude samo Beograd centar zbivanja, već i ostali gradovi. A sad se vratimo na neke, da kažem, tehničke stvari, u kako ste snimali film, da li to bilo nekih interesantnih scena koje možete da nam prepričate, da nas ovako malo spoložite s nekim detaljima, škakljivim možda. Zašto se smijete? Svakako da ih je bilo, mislim. To samo snimanje onako veliko iskustvo, jedno veliko iskustvo i lepo iskustvo, s obzirom da je ekipa mlađa, svi smo tu relativno sličnih godina, da, i naravno da je to bilo, mislim, i anegdota i za vreme samog snimanja i kao i posle, da. Tako da tu sad ima puno lepih sećanja, eto tako da nazovem. Ne znam, meni je, evo ja ću jednu kao anegdotu, sad neko ko je gledao film, verovatno zna, ko je zapamtio, dakle postoji jedan lik u filmu koji se zove Tadija, njega tumači naš kolega Darko Ivić, i on ima sad jednu dijalošku scenu sa Matijom, koga tumači Andrej Pipović, gde on njega pita, kaže, nešto kao, malo mucavi, kao da nisi ti to snimao, i ovaj sad njemu odgovara, nisam, a Tadija, mi smo sve vreme pored njega, Tadija svaki put, s tim što meni je krivo što to nije namontirano tako u filmu, rekli, nisam, i on uvek kao, nisam. Da, mislim, to sada, to je teško prepričati sada, ali, evo, složit će se Marko da smo vrištali od smeha, bukvalno. A to uopšte nije bilo planirano, jel, ili kako? Ne, to je deo scenarija, da, ali način na koji on izgovara tu repliku, gde mi, bukvalno sad, cela ekipa, da, cela ekipa, tu celo to odeljenje, svi ono prisustvujemo, i sad, ne znam, ide nekoliko dublova, i on to kada god izgovara. Ne možete da se...
to je bitno kod ovakvog snimanja, da. I bilo je, mislim, naravno, mnogo anegdota, ali to je bitno što smo se... To je stvarno... Što smo imali radionice, mi mnogo... Da. Kakve radionice? Pa imali smo radionicu, evo sad konkretno, u Vojvođanskom omladinskom centru, gde kad su već izabrani svi glumci, tu smo se skapirali, skontali, imali probe. I to je ono bitno, što smo postali svi prijatelji i što nismo odvojili profesionalno od ličnog, i onda je prosto to snimanje bilo zaista za uživanje, jako je naravno bilo naporno. Da, i samo da dodam, jako je, s obzirom da je to odeljenje kao srednja škola, to mora verodostojno da se prikaže. Ne možemo mi kao da budemo jedni od drugih međusobno privatno otuđeni, a ti nekog da ubediš da je to stvarno. Jer svi se mi zapravo u stvari srodimo s onima s kojima smo odeljeni, tako, tokom pa, tih. Da, ali ta radionica je baš služila tome. Da, služila. Ono što još karakteristično, što Marko nije dodao, da mi smo tamo bukvalno bez telefona, znači reditelj manje više nam je oduzeo telefone, koliko smo tamo proveli, neki 5 do 7 dana. Pa tako, 5. Da, tu smo pripremali, razrađivali likove naše i onako bili smo onako separatisani. Osuđeni jedni na druge. Pa da, osuđeni, i to je u mnogome, makar meni lično, značilo upravo to što je Marko rekao, i da prosto upoznaš te ljude sa kojima treba da sad to malo zvuči kao zatvor, oduzeveni. ali to je jako bilo bitno, što smo mi negde i koautori u ovom filmu, što ja volim da kažem, što smo negde sami zajedno sa Stevom i Minjom pisali tekst, odnosno naravno oni su pisali, što smo se mi nadovezivali i što smo se nadovezivali jedni na druge, što je možda još i bitnije. Trebalo im je mišljenje verovatno stvarno mlade generacije, zato su te i učestvovali, pretpostavljam, u tom. Tako. Kad smo kod toga da pomenemo ekipu, odnosno reditelja, scenariste. Da, reditelj Stevan Filipović, je njegov treći film. Prethodno njegovo filmsko ostvarenje Šišanje, a prvi njegov film je bio Šeitanov ratnik. Pored scenarista je, dakle, Milena Bogavac. Direktorka fotografije Maja Radošević, pomoćnik režije Nikola Ljuca, producentska kuća Hipnopolis Film, Branislav Jević. Pridruženi producent Centar E8. Centar E8, Akademija umetnosti je takođe. Tu, sada ostale glumce, što se nas tiče, možemo i da... Verovatno i svakako nisu tu, pa ne možemo da znamo ko je koji lik. Da, ali... možemo da i da smo, ali to su... Već ste spominjali neka imena. Da, neka imena, ali eto da dodamo, dakle, ili tu su još i Mateja Milosavljević, da se neko ne uredi, Milivoje Miša Stanimirović, Rastko Vujisić, Nikola Dragutinović, Katarina Pešić, Milica Majkić, ako sam već rekao, ne znam. Slaven Došlo, naravno. Jelena Puzić, Jelena Kesić, tako, Anđelko Surtov, Beroš, Alek Surtov, Jovan Zdravković, Uroš Novović, naša malenkost. Drago mi je. A naravno i već afirmisani glumci, veliki glumci. Naravno. Pa mislim, to je, da. Mirjana Karanović, Kristina Popović. I Dragan Mićanović. Tako je. Da. Kako je bilo sređivati s tako velikim imenima? I sa celom ekipom, naravno, i rediteljem. Pa sjajno. Opet se vraćam na onu priču da je, makar meni, to je najveće do sada iskustvo. Mogu slobodno da kažem da mi je predstavljalo zadovoljstvo i čast i privilegiju da imam prilike da radim sa gospođom Mirjanom Karanović i da taj rad ističem, u mnogome mi je pomogla i jednostavno, imao sam prilike do duše i da gledam Dragana Mićanovića dok je snimao, pošto tako, kad nisam imao ja svoje snimajuće dane, ja odem na set pa tako gledam, jer me interesuje raznorazne stvari. Kupiš fore i... Pa mislim, ne samo, nije to u pitanju samo gluma, kao interesuje me sve, i kamera i zvuk da, i tri tačke, tako da i eto i to bih istakao. U vezi Dragana Mićanovića, naravno, Kristina Popović je naša razredna u odeljenju, tako da, eto, kad smo kod tih
ovaj, kako ti kažeš, kupljenja fora, imali smo prilike i sa njom na licu mesta ovaj, da prosto učite, ono, to je suština. Da, verovatno je. Da imate prilike, lepo je kad imaš priliku neko da naučiš da vidiš nešto. Da. Veliko iskustvo što ste sa njima radili. Jes, jes. Možda Marko imaš nešto da dodaš. Pa ne, pa to je to, mislim. Slažeš se, apsolutno se slažeš. Dobro. Sad ovaj da, pošto smo shvatili o čemu se ovaj u filmu radi, naravno to dolazi do raznih preplitanja različitih ljudi. Da li sad mislite, možda ste mislili ranije, da mogu da se druže recimo metalac i fencerka? Što bi se reklo onako žargonski? Da. Fenseri. Slomila si srca huligan mladog metalca. Šalu na stranu. Pa možda posle gledanja ovog filma možete se zapitati, eto, upravo to. Da. O tome govori film. Da. Mislim, to je individualna stvar, stvarno koliko ćete vi biti otvoreni ili ne. Ali to je suština, mislim, pogledati malo oko sebe i pogledati do onog koji je ono, nije uopšte popularan i koji je kao, ne znam, u zadnjoj klupi ili u ovom slučaju u prvoj klupi ili negde sa strane, da su možda i neki drugi ljudi vredni, a koji nisu popularni. To su upravo ta etiketiranja, tako da ih nazovemo u ovom današnje vreme. I sad kao nije poenta kao da li njih dvoje, eto, metalac i fencer, kako se to sam dala kao primjer. Da, upravo, eto, uzet ćemo taj primjer. Da li oni mogu da se druže, ali ja, možda ne mogu da se druže, da provode svaki dan zajedno, ali sam siguran da mogu da ostvare neki kontakt, jel tako, da znaju makar neke osnovne stvari, a da ne budu ono totalno stranci, jasno. A kao idu isto odeljenje, na primjer. Ali ne mora sad to kao odeljenje. To odeljenje je... Primer, razumem, samo... Ne, da primer, ali na neki način predstavlja kao sliku društva. Generalno pojava u društvu i odnosno ljudi. Tako je, sad to je samo, eto, uzeto je to odeljenje. Pa da, to je, ja mislim, i vešto određeno, jer mi prikazujemo ovde neke različite klase u odeljenju Štrebera. A tu najbolje videti različite tipove ljudi i klase, kao što si rekao, i opredeljenja i svašta nešto. Na kraju se oni negde vrlo dobro grupišu na različitim stranama i onda gledamo kako to funkcioniše. A muško-ženski odnosi kako su prikazani u tim godinama? Pa... Jesu klinci danas slobodniji po tom pitanju, šta mislite? Pa sigurno da da. Sigurno da jesu, da. Ali opet ne treba ni to kao... Generalizovati, jel? Pa ni ne samo generalizovati, nego kao uvek se okreće ta priča, e sad današnji klinci, ajmo sad po njima da ono sve... Film upravo na neki način prikazuje, ok, to je tako, a zašto je to tako? Kao što sam već rekao, već tokom emisije, znači, koji je uzrok i šta mi možemo da uradimo po tom pitanju? Mislim, tiče nas, jel tako, ono, sutra, Bože zdravlje, ćemo mi biti roditelji, jel tako? I mislim da, eto, želeo bih ovo još jednu stvar da dodam, iako on govori o tim godinama i o današnjim klincima, mislim da ovaj film nema ciljnu grupu, znači, kao da je on strogo za srednjoškolce. Ne, naprotiv, mislim da ovaj film, mislim da ovo je ozbiljan film, jako. Znači, nije ciljna grupa samo ovaj klinci, od toga, već svi uzrasti mogu da ga gledaju. Pa mislim, kao glupo, ono zvuči, ono, ne znam... Od 7 do 70. Da, to je... Ja bi čak ideja za adolescente, najviše. Pa da, ali kao i po meni najviše možda za roditelje tih, Slažem se. Da. Dobro. Mislim da smo rekli većinu stvari, ćemo sve da otkrijemo, ja kažem gledajte film, možete i ovde u Studenjaku, ali evo za sam neki kraj, kakve ste još, da kažem, stereotipe razbili, osim ovih koje sam ja navela, ako želite da otkrijete, onako okvirno, generalno, šta je što je onako pročačkano kao tema filma? Pa evo, mogu ja, Maris? Da. Pa, stereotipi, dakle, prihvatanje razlika, to je već Marko i rekao, da li su to na nacionalnom nivou, da li su polne, da li su seksualne, to je tako uopšteno onako generalizovanje, tako gledano, znači upravo te neke stereotipe pokušava i predrasude, mislim, da razbije. Da, pitanje je da li ćeš da prihvatiš sredinu u kojoj se nalaziš i da li ćeš prihvatiti sebe u toj takvoj okolini. Tako je, to je jako bitna stvar. Da li ćeš prihvatiti sebe?
To si lepo rekao. Eto, to je nekako kao neka generalna poruka cijelog filma. Izvukli smo na prilike te neke filozofske sad momente smo imali u razgovoru, ali će najbolje ljudi da sve to shvate ukoliko ga pogledaju, još jednom ponavljam. E sad me zanima ona druga strana medalje, što bi se reklo, sad vaš osjećaj kad ste odigrali neku veću ulogu u svom životu, pa sad to već prepoznaju vas, popularnost, autogrami, devojčice, devojke. Kako vam se to sviđa? Da li ste u tom fazonu, ono što bi se reklo, ili vas to nije mnošto što je mnogo promenilo? Izvolim. Pa ja mislim da iskreno nas nije mnogo promenilo. Meni je mnogo bitnije što su ljudi prihvatili ovaj film i što žele da razgovaraju sa nama o ovom filmu. Kao i to što, eto, da ne propustimo nikako to da smo dobili nagradu Zlatnu arenu u Puli na 62. Festivalu. Da. Što je jako bitno i što znači da su ljudi prepoznali ovaj film i da nije ovo nikakav teenage, srednjoškolski, ne znam, film, nego ozbiljan film koji se bavi angažovanim temama i naravno da ne zaboravimo nagradu mlade publike u Sarajevu. Meni je to najbitnije, iskreno je sad ovo popularnost, koliko to dođe i ode, to je pitanje. To je propratna stvar. Ja volim da citiram Mutu Nikulića, pomoćnog trenera košarkaške reprezentacije, koji kaže: što se radujete, to je sve tako normalno, ljudi. Tako da, to je sve tako normalno. To je deo i vašeg posla. To je deo, tako je, upravo, tako da na to ni ne obraćam, mislim. Što ne znači da vas ne raduje, mislim. Tako je, upravo, ne znači. To sam da vam kažem, nemojte sada se... Naravno, tamo posla. Prija sva. Da, ali to nije suština. Suština je, kajmo da radimo još, kao. Da. Bilo bi cool da snimimo još nešto realno. Ja? I valjda hoćete, ja se nadam. Da dođemo opet. Da, o tome više razmišljamo nego... Zapravo i većina glumaca, ljudi koji su stvarno tu zbog posla koji vole, ih ne zanima ta privatna popularnost. Dobro, možda... Koliko sam ja čula kroz svoj život. Možda da ih ne zanima, to svakog zanima nekako, mislim, ali nije im to cilj zbog kojeg se bave, naravno. Mislim, jedan od ciljeva. Nego je zapravo totalno onako sa strane. Taj cilj, on je za lute, ja mislim. Pa današnjim, ne sam to rekla bez razloga, danas je mnogo ljudi koji imaju želje se pojave na televiziji, koji nemaju ni osnova, a kažem, najčešće glumci koji su tu najviše, najmanje pate od toga. Nećemo, to je, opet se vraćamo na tu generalizaciju i to svako ima pravo na svoje mišljenje i već svoje potrebe i tako dalje, tako da mi nismo iz te... Priče, eto, da. I u kojoj ste priči u budućnosti, gde vas možemo videti? Ili sad uživate još uvek u plodovima ovog rada? Gluma i dalje, jel? Svakako da uživamo sada. Ja, eto, igram u Bitev teatru, imam gde predstavim Muškarčini crvenu, u KPGT-u predstav žunja, nadam se nekom novom projektu uskoro. Ja za sada igram, mislim, igram, Bože. Film pored mene. Da, film igram i dalje igram. I dalje igram. Svaki put ga gledate, opet ću. Da, ne, ja za sada je samo film u pitanju. Svako večer radiš, čoveče, svako večer si u nekom bioskopu. Da. Pored mene, nadam se nekim novim projektima, angažmanima. Pa eto, vidjet ćemo. Nije sve do vas. Ja vam to zaista želim od srca. Puno uspeha i s ovim filmom. Sad si pomenuo igranje. Ja sam očekivala da će stvarno da ustanu sada da zaigraju uz soundtrack ovog filma, ali mislim da će da me ispale i da neće da skoče na noge. Zato ćemo mi da uživamo ovako iz studija i vas ostane da uživate u toj numeri pesmi iz filma Pored mene. To sam vam ostavila za kraj razgovora, ali nije kraj emisije. Nastavljamo razgovor i posla. Samo da se zahvalim momcima. Želim još jednom puno sreće. Hvala na gostovanju. Hvala na pozivu. Hvala. Uživamo sada, kao što sam rekla, u pesmi iz filma Pored mene. Ti si ona što mi treba, druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras, budi pored mene večeras. Ti si ona što mi treba, druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras, budi pored mene večeras. Znači si ta koju želim da vidim pored sebe. Znači sad ili nikad, budi pored mene, za druge mi se. Budi pored mene večeras.
večeras i ne treba nam niko. Kada misliš da sam s drugom, ja sam blejo sa ekipom. Pritom, to što ti pričaju o meni nije bitno. Svakog dana pravim pare, hladne glave, kodom Vito. Oh, i znaš ko savija, priča im je slabija. Masa puta ubrzanje, jednako je Tadija. Ti si moja mala, zato druga me ne zanima. Danas u kraju, sutra na malim ekranima. Ja, ti si ono što mi treba. Druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras. Budi pored mene večeras. Ti si ono što mi treba. Druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras. Budi pored mene. Radikov firma, zato moram da se cimam. Ti i ja smo pravi par. Reci to sad svima tamo. Gde ima vatre, mora da ima i dima. Osjećam da sve ovo tako nije da se primam. Znaj da sam za tebe tu. Sipaj čivas pun iz luka. Kad je loše, kad je full. Prema tebi uvek cool. Uvek sav plan. S tobom delim na pola. Gasim op, slomi karticu i sedi u kola. Ja, ti si ono što mi treba. Druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras. Budi pored mene večeras. Ti si ono što mi treba. Druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras. Budi pored mene večeras. Ja znam da ti si ta koju želim da vidim pored sebe. Znači sad ili nikad. Budi pored mene za druge misle. Ti si ona što mi treba. Druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras. Budi pored mene večeras. Ti si ona što mi treba. Druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras. Budi pored mene večeras. Ti si ona što mi treba. Druge ne mogu da gledam. Budi pored mene večeras. Budi pored mene večeras. Ministar prosvete i nauke Srđan Verbić najavio je da bi novim propisima za studente trebalo da bude uvedeno standardno finansiranje, kojim će, zavisno od uspeha, biti utvrđeni procenat novca koji država odvaja za nečije studiranje. Verbić je rekao da se još traži pravi model, ali da je sigurno to da će svaki student znati koliko košta njegovo školovanje. Suma koja će se izdvajati ostaje ista, samo će ta sredstva drugačije biti raspoređena, kazao je Verbić. Kandidati sa diplomom fakulteta i dve godine prakse, koje do sada nije stipendirala vlada Velike Britanije, mogu da se do 3. novembra prijave za dobijanje Chevening stipendije za master studije u Britaniji. Ova stipendija obuhvata troškove školarine, vize, puta i mjesečnu naknadu za troškove boravka. U prijavi studenti treba da navedu 3 studentska programa na bilo kojem univerzitetu s 2 pisma preporuke. Pri odabiru kandidata biće ključna i lična izjava u prijavi, gde kandidat treba da napiše zašto želi da studira i kako će iskoristiti svoje znanje u budućnosti. Sajam poslova i praksi za studente i diplomce tehničko-tehnoloških i prirodno-matematičkih fakulteta Job Fair 2015 Kreiraj svoju budućnost održat će se 11. put zaredom u zgradi tehničkih fakulteta 2. i 3. novembra ove godine. Godinama unazad sajam predstavlja sponu između obrazovnog sistema, kompanija kao poslodavac i studenata. Na sajmu učestvuje preko 30 kompanija, a svake godine ga poseti između 3.000 i 4.000 studenata. Centar za razvoj karijere i savjetovanje studenata poziva studente i diplomirane studente Univerziteta u Beogradu koji su zainteresovani da grade karijeru u hotelijerstvu da posete sajam praksi u hotelu Hyatt. Sajam će se održati 23. decembra od 11 do 18 časova kada će posetioci imati prilike da predaju svoj CV i konkurišu za praksu na željenoj poziciji. Zajednički uslovi za svoje pozicije su interesovanje za hotelijersku industriju, komunikativnost, želja za učenim i radom u dinamičnom okruženju, kao i solidno znanje engleskog jezika i rada na računaru.
Centar za razvoj karijere i savjetovanje studenata u saradnji sa Centrom za razvoj ljudskih resursa i menadžment poziva diplomirane studente Univerzitetu u Beogradu da se prijave na konkurs za posao na poziciji saradnika za organizacione i marketing aktivnosti. Rok za prijave je 15. novembar.